Prosto mene žene vole, ja volim žene i to je sjajna negde kombinacija. Svakog dana 70.000 ljudi gleda svake moje story, to nije mala cifra. Zar nije sjajno i kad muškarci žele da uzdignu još više žene? U jednom trenutku zaista, onako meni neko javi ili tako dalje, ja kao pljuju te, ne znam, na Twitteru i tako nešto. I šta sad, ne odustaj. Pa odustani, vidiš da niko ne želi taj proizvod, nađi nešto drugo, pobogu. Zdravo, ja sam Milica, a ovo je podcast Božanstvena komedija. Podcast koji preispituje tabue i stereotipe, a uz veliku podršku kompanije Visa, čiji projekat She's Next inspiriše, osnažuje i edukuje preduzetnice. Više o tome možete saznati na sajtu kompanije Visa rs.visa.com, a mi danas preispitujemo stereotip mačo muškarca. Neke uvrežene slike koja se nameće muškarcima još od kad su dečaci, pa im se govori da se ne igraju lutkama jer lutke su za devojčice, da ne treba da plaču jer je i plakanje za devojčice, i tako odgajamo jednu generaciju za generacijom muškarce koji ne pokazuju svoje osjećanja, i po statistici je, nažalost, mnogo veći broj suicida kod muškaraca nego kod žena. Ovo nije samo srpska, ovo je globalna statistika i zato mislim da je baš važno da preispitamo taj model muškarca koji nam se nameće. A moj današnji gost je netipičan muškarac, ali on je van šablona u svakom smislu. Moj današnji gost je Milan Maglov. Milane, dobro mi došao u podcast. Ti si prvi muškarac u ovom podcastu. E pa baš ti hvala, Milice. Znaš kako, posle tvoje najave, ne znam šta ljudi očekuju da će da vide ovde, kakvu to ličnost i tako dalje, ali hvala ti. I ako sam po nečemu netipičan takođe, onda bih rekao da je to na našim prostorima i to što se stvarno trudim da dam podršku ženama u svakom smislu. Tako da drago mi je da sam ovde i da ćemo danas pričati. Kada sam rekla da ću te zvati u podcast, dobila sam ili reakcije jao, Milan, on je car, ili kao neko kulutanje očima, kao jao, Maglov. Onda pitam, a što jao? Ne znaju da mi kažu. I to su uglavnom ljudi iz te marketinške branše, i onda sam ja zaključila da to u stvari malo ima ljubomore, najviše, i tih je srećom manje nego ovih koji te stvarno vole, a nekako ja imam utisak, pošto se dugo znamo i znamo se iz nekih neformalnih edukacija od pre više godina, ne moram da kažem koliko, uvek si bio bez dlake na jeziku i otvoren, i imam utisak i dan danas kada imaš baš veliki broj pratilaca da ta tvoja javna slika nije mnogo različita od onog Milana koji sedne na kafu i kad se ugasi telefon i kamera. I nekako prva velika stvar koja je dobila baš veliku vidljivost je bila ona tvoja stranica Dnevna doza kreativnosti. I ti si zapravo bio prva osoba koja se bavila online marketingom i digitalnim marketingom koja je rešila da pokaže da od nečeg lepog može da se skupi baš veliki broj pratilaca. Dakle, lako je biti neko ko pljuje i ko na taj način skuplja pratioce, a ti si rešio da ideš tim drugim putem. Pa znaš kako, ja sam uvek bio okrenut lepim stvarima i pozitivnim stvarima. Prosto nisam siguran da li sam takav od rođenja. Iz moje porodice ne mogu da kažu da su svi baš preoptimistični, ali ja sam bio taj koji uvek voli da se našali, uvek voli da nasmeje ljude, uvek voli da unese neku pozitivnu atmosferu. Moram priznati da nekako čini mi se da su ljudi volili da se druže sa mnom uvek, jer upravo kao uvek voliš takvu jednu ličnost koja ti neće mračiti, već će te negde obradovati sa nečim ili onako zabaviti, nasmejati. I u tom smislu nekako je ono čime se ja bavim na društvenim mrežama javno, jeste negde ima taj pozitivni predznak. Neko bi mogao da me opiše kome gleda na taj način kao ja, ovo me nasmeju, lepša mi dan, meni često to kažu. E sad naravno može neko da kaže vidi i onaj budala, mislim. I moram ti priznati sad kad kažeš to, da li je neko ljubomar i tako dalje, ja moram priznati da se ne opterećujem time kao šta je sad to u nečijoj glavi, jer kad uđem malo u tu analizu i razmišljam o tome, onda malo se i uplašim kao šta to možda bude, jer kao svako za sebe misli, jo, pa ja sam dobrica jedna, ja kao sve radim okej u životu, što bi meni neko ne bi voleo, kao i tako nešto. U tom smislu, ume to malo da ti se onako uvuče u mozak pa da previše analiziraš zašto, kako. Onda ta prevelika analiza te sve više odvodi od onog što u suštini ti jesi, ako ćeš se baviti time pa da onda koriguješ.
To sam isto primetila i čak sam pokazivala nekim ženama koje su me na ovom poslednjem vize događaju baš pitale koji ja to sadržaj da stavljam na društvene mreže, a tvoje predavanje je bilo upravo u toku i onda sam pomislila, pa čekaj, ako ti se sviđa to što Milan radi, uradi baš to što on radi. Dakle, on bi sad izvadio telefon i rekao bi, evo sedimo, evo snimamo podcast. Mislim da je to možda ono što ljudi vole, što imaju iluziju da su tu tvoji drugari, sede tu s tobom, neposredno su tu s tobom. Jes, ja sam stvarno prijateljski nastrojen prema ljudima, prosto volim ljude, znaš, uopšte ljude volim. I onda valja to ljudi i osete. I meni se vrlo često dešava da mi onako ti ljudi koji me prate, kada me vide, oni potrče u zagrljaj i tako to. Mislim, meni je to simpatično. Još uvek nije počeo da me nervira. Ne znam ako se desi možda da to bude na nekom većem nivou. Naprimjer, u posljednjih nekih godinu dana, odnosno evo tokom ove godine, moram priznati da nekako osjećam to da me mnogo više ljudi prepoznaje nego pre. A ko su to ljudi? Jesu to neki ono, klinci, tineđeri, ja, žene, ne. Gospođe? Moram ti priznati, da, mene prate najviše žene. Znači, zaista, prosto mene žene voli, ja volim žene i to je sjajno. Negde kombinacija. Međutim, ja sam uvek razmišljao koji je to tip žena onako. I u posljednje vreme kada više analiziram, zaista sjajno mi je to što me prati toliko žena koje su i uspešne i nekako bave se najrazličitim poslovima i na najrazličitim su pozicijama. Mislim, nije meni važno sada da mene prati direktorka, a ne domaćica. Uopšte ne delim ljude po tom principu, ali bih rekao da su to nekako neki sjajni ljudi. Ja ih stvarno tako opisujem vrlo često kada analiziram različite neke influencere. Mislim da, znaš, kao glupo je reći, moja publika je najbolja. A stvarno sjajni ljudi me prate. I prosto dešava mi se ta negde poklapanje energije, oni se jave. Znaš, meni bude jako čudno, a ne želim da se utripujem nešto oko toga. Ali baš na vizinom eventu prišla mi jedna devojka kao, Milena, možemo se fotografišati? Ja kao, naravno. I ona onako drhti, Milice. Ja sam u zonu, ja kažem njoj, ali ja nisam Zdravko Čolić. Još. Tako da meni to bude simpatično i i prosto i volim da upoznam ljude. A kaži mi, kad odeš na poslovni sastanak, znači ljudi te isto zovu zato što su te videli na društvenim mrežama i da li se desi taj twist kao sad gledali smo ga, bio nam je tamo zabavan, može nešto da uradi za vidljivost našeg brenda, ali daj sad kao da govorimo o poslu, je li to ista neka retorika koju inače imaš u životu ili postoji neki poslovni Milan koji je potpuno drugačiji od ovog koga vidimo na mreži. Morate priznati da sam ja poslovno dosta ozbiljniji, da tako kažem. Mislim, ja u sve u životu unesem i šalu i tako dalje. Mislim da nisam naporno u tom smislu druga ličnost. Ali ja posao shvatim zaista ozbiljno. Negde prosto bavim se biznisom. Inače, jako me nervira što sam 16 puta već rekao prosto. Tako da, šta da se radi? Da, moram ti kažem da ni ja nisam baš to primetila, a ja obično primećujem. Eto, vidiš. Ovo za biznis te pitam zato što kažem ti jedno od prvih mojih seća na tebe je da na nekoj od tih radionica gde pričamo o komunikaciji, ti skrećeš pažnju na to, pazi, to je pre Instagrama, Facebook postoji, ali brendovi ga još nisu otkrili. To znam zato što sam ja radila u Jafi i prva otvorila brand stranicu, a tad u tom trenutku to još nisam uradila. Znači, nema baš mnogo svesti o online komunikaciji, a ti si rekao nešto poput, ako aplicirate za neki posao, nemojte da pišete sa maila hotchick@hotmail ili pčelica bubamara, ne znam šta. Plavušica@gmail.com. Da, nego dajte, otvorite ime, tačka, prezime, ili ako baš je to zauzeto, dodajte neki broj, slovo, nešto. I tad si već imao svest, a baš smo bili klinci tada, a već si imao svest o toj poslovnoj komunikaciji i ozbiljnosti u biznisu. Jesam i mislim da su klijenti sa kojima sam sarađivao uvek umeli to da prepoznaju, zaista, i negde ja sam imao sjajne i uspješne saradnje i sve moje sada negde samopouzdanje vezano za biznis proisteklo iz tih rezultata. Ja sam prvo radio 7 godina u marketinškim agencijama, pre toga nekako išao na prakse u agenciji i iskoristio te studentske dane da steknem određeno iskustvo, tako da ja sve o poslovne korespondencije, uopšte o prezentacijama, radu na ogromnim projektima znam. I to negde jeste plus sada kad sarađujem sa različitim nekim kompanijama i na tom nivou influencerskom, gde ja njima mogu zaista da isporučim negde što prepoznajem da je za njih dobro i negde da njima olakšam čak. Tako da, kada ljudi sarađuju sa mnom iz agencija, vrlo često umeju da kažu, jao, sa tobom nam je lako, ili kao, tebi kad pošljemo brief, znamo da ćeš ti to lepo
lijepo upakovati. Mislim da je to delom upravo zbog toga što negdje imam taj background i godine rada sa najrazličitim klijentima iz druge perspektive. E sad, ali ti nisi samo Milan Magla, Milan Magla je u stvari kompanija, ti jesi Milan, ali i jesi lice te kompanije, ali ljudi često misle da ti sve radiš od početka do kraja, sve snimaš, sve ono, produciraš, distribuiraš, deliš po društvenim mrežama, ti sad imaš i tim koji stoji za tebe, imaš jednu mrežu nekih saradnika. Jeste, pa znaš kako, kad pričamo o biznisu uopšte, ja sam se trudio da napravim neki biznis model koji meni odgovara. Pre svega, znači, negde funkcionišem na tri polja, da tako kažem. Ok, sad ljudi vide, javnost je upoznata s tim mojim influencerskim radom. Ja sam dugo nekako čak i bežao od toga, kao, nemojte me zvati influencer, ma nisam ja javna ličnost i tako dalje. Ali, ja sam influentni biznes. Na primjer, evo, odlično. Ali u svakom slučaju, nakon što sam otišao iz agencija, ja sam neko vrijeme radio freelance, znači upravo social media management i tako dalje. Potom sam negde napravio agenciju svoju i tim ljudi koji se time bavi. S druge strane, bavim se edukacijama, jako dugo imam svoje i online kurseve i kurseve koje držim uživo i to negde sve se sklapa u jednu cjelinu. I onda, znaš, nekad se desi da ljudi na društvenim mrežama posebno su vrlo glasni o tim o biznisima i nivou njihovog biznisa, pa onda idu tako u neke isto podcaste, pa nešto pričaju, daju neke savete biznisa o biznisima. I ja sam vrlo često u fazonu, žao mi je što to kod nas nema, mislim, iskreno, ok, nisam ni ja neka osoba koja je sad u fazonu, evo sad ću ja da pričam o svojim financijskom stanju i tako dalje, ali, znaš, u Americi se znao koliko ti zarađuješ. Ovdje kod nas o zaradi i biznisu pričaju ljudi koji vrlo malo zapravo zarađuju. Meni je bilo važno da ja zapravo financijski budem vrlo stabilan u tom smislu, sva ta tri polja da dobro funkcionišu, tako da mogu da ostvarim određene stvari i da kažem kao ok, ako kao govorim o tom uspehu, znaš, nisam ja neko ko voli da se hvali, ali određene stvari stvarno jesam uspeo. I sad kao, znaš, mi pričamo o nekom skopu biznisa, znaš, ja sam... Sad sam na nivou da li pričati o tom ili ne, ali na primjer, znaš, mene uvijek zanima kao, dobro, a šta si uradio, si uspeo, jel kupe stan? Znaš, na primjer, ja sam nego, uspeo sam da kupim, na primjer, za 6 godina 3 stana. Meni to, na primjer, važan neki pokazatelj također nečega s čime se baviš. Naravno, neko ulaže u svoj biznis i dalje, pa prosto se to premotava na drugi način i nije sve u nekretninama. Ali čini mi se da vrlo često o biznisu i uspehu pričaju ljudi koji zapravo imaju onako na računu 50.000 dinara. Da, slažem se. Ili su influenceri koji praktično žive od stvari koje im se šalju da bi objavljivali na društvenim mrežama. Na primjer, znaš, onda je to kao uspeh neki veliki. Da. A zanimljivo što si spomenuo stan, kada sam se spremala za ovaj razgovor, bez obzira na to što se znamo, sam htjela malo da vidim šta se piše to o tebi. Kada ukucaš u Google, kreneš da kucaš Milan Maglov, prva stvar koja izlazi je kurs i to je Strava, znači SEO ti super radi, ali sljedeće stvari su Milan Maglov stan i Milan Maglov partner. I sad, pomenuo si da to jeste merilo uspeha, ali da li je to baš prva stvar koju nekog treba da interesuje? Znaš, s kim si ti i gde si ti s tim nekim? Da. I pošto ti je stan, gde je ta neka granica između poslovnog i privatnog? I koliko te u stvari, koliko ljudi zapravo više žele da znaju o tebi privatne detalje nego da uče o tebe? Pa znaš kako, Milice, ja sam znatiželjna osoba, tako da razumem s druge strane kad je neko znatiželjan, znaš, ne mogu sad da kažem, ja od sramih bilo. Ja istražujem na različite stvari, nisam iskreno ni dugo pretraživao sebe pa da vidim šta tu se ljudi tipkaju, ali u suštini ja to razumem i s druge strane također negde sam im ja dao određene stvari gde oni mogu da zavire u moj privatni život, tako da ja ne mogu da se sad bunim zbog toga. Ja kad sam se preselio u novi stan, vide ljudi gdje živim, prepoznaju zgradu u tom smislu. Ja sam nekad pomišljao, bože, može neko da mi dole čeka ili nešto se desilo. Nisam ja normalan. Da, stvarno pomislim, nekad i to, moja mama ili tako neko ume da kaže, jao, što to. Ali opet kao, ne znam, spratka. Ali u svakom slučaju, hoću da ti kažem, nisam opterećen tim stvarima. Apsolutno sam negdje sad kao svestan, ok, svakog dana 10.000 ljudi gleda svake moje story. To nije mala cifra. 140.000 ljudi me prati. U tom smislu, ako su znatiželjni zbog nekih privatnih stvari, ja ne mogu da ih
omalovažavam zbog toga, okej mi je i to. Ali mi je opet važno, na primjer, to što kažeš, na primjer, kad se pretražuje da tu ima veliki broj članaka koji su vezani za moj posao, za ono čime se bavim i slično. I tu se negdje napravila ta korelacija. Moram ti reći sad ovo vezano za tu temu. To sam pominjao baš i nedavno na društvenim mrežama. Ja konstantno razmišljam o tome da li će to, kad sam ja razigran onako malo i neozbiljan, uticati na to da me ozbiljno ljudi shvate u biznisu. I konstantno godinama imam malo problematiku ja sa tim, pa onda se opustim, pa onda pomislim, jo Milan, ne možeš biti klovn, pa onda kao, a onda razmislim, pa i mnogi uspješni ljudi koje sam upoznao vole da se zezaju, da tako kažem, vole da se šale, ja to volim kod ljudi. Oni koji su previše ozbiljni konstantno, meni su dosadni nekako. A ti to pokušavaš, odnosno uspevaš da primeniš i na pojavne oblike klijenata koje nekad plasiraš na društvenim mrežama. Pa kako to sad izgleda? Jel te oni zovu i kažu, Milane, hoćemo ono tvoje nešto napravi, ili oni imaju neki vrlo jasan brief i krut brief, i kako se tu onda, kako ti onda ipak ostaneš u nekom svom fazonu? Znaš kako, mislim da mnogi ljudi ne znaju kako to funkcioniše kad su influenceri u pitanju. Upravo si, daj da malo to objasnim. I evo sada, mislim, malo sad razbijamo tu iluziju možda, ali ajde, okej, pričat ćemo. Ovo potas koji razbija tabue pa i iluzije, da, tako da. Da, da, da. Ja volim tu demistifikaciju. Opet prekidam, ti si, kad smo pokretali Anđeli školu preduzetništva, koja je bila potpuno pro bono i često me pitaju što više ne postoji. Mislim, postoji dalje u mojoj glavi, ali ja prosto ne stižem da se time bavim. Ideja je bila da besplatno edukujemo ljude koji hoće da krenu u preduzetništvo. I ti si bio na toj prvoj tribini i ti si potpuno iskreno i otvoreno pričao o tome kako dolaziš do klijenata, kako s njima komuniciraš. Svako miole pametnom koji je bio tamo je to stvarno bio ono zlatan sav. Bukvalno si je kao dao ovako instrukcije kako pokrenuti biznis u ruke. Tako da zato te ja i pitam, zato što znam da ne demistifikuješ te stvari i da nemaš frku sad ja ako to kažem, jao, svi će da rade, ja neću. Da. Ne, stvarno nemam te probleme i vrlo često duša na predavanjima tako nekako baš budem u fazonu dajem sve od sebe, znači kao da smo se isključili, kao da smo platili milion. Kad su ti influencerski angažmani u pitanju, mi vrlo često, s obzirom da sarađujemo sa ozbiljnim kompanijama, odnosno uvek dobijemo briefove. Znači, brief podrazumeva određene informacije koje treba mi da podelimo, da tako kažem. Svako ima svoj cilj, zbog čega želi nešto da ispromoviše, na koji način želi da mi to i kažemo, naravno da prilagodimo našem senzibilitetu i tako dalje. Nekada kada su ti briefovi striktni, ja umem da se pobunim i da kažem, ljudi, ja ne mogu ovako nešto da kažem, ovo što nije u mom fazonu, ljudi mi neće verovati. Znači, mislim, pre nego što dođemo do briefa i uopšte ponude, ja prvo moram da odlučim da li uopšte želim taj proizvod ili uslugu da promovišem. Jasno. Zaista. I tu sam negde u prednosti u odnosu na neke influencere kojima je samo to posao. I znaš, novac i ta ponuda i tako dalje umeju da budu malo i da ti zamantaju glavu, da se tako izrazim, pa da prosto i ne razmišljaš o nekim moralnim načelima ili da li ti uopšte to koristiš, nego u fazonu si, ajde, treba ti sada, ajde ispromovi, sad ćeš nešto. Nekad se to dešava verovatno kod nekih ljudi. Ja ne moram tako da postupam, jer imam svoje financijske konstrukcije, znači u tom smislu ne podležem tome. Ali hoću da kažem, znači dobijemo brief, na osnovu toga mi snimimo materijal, a taj materijal se vrlo često objavljuje tek nakon 4, 5, 6 dana. I onda tu je sad ceo proces za koji ljudi ne znaju šta to stoji iza. Ja sam, na primjer, nekada snimio to pre 6 dana, a tek danas objavljujem, oni misle da je to danas i prosto tako funkcioniše ta cela priča. Ali nisam sigurna zašto smo počeli da pričamo o influencerskom. Pričali smo o tome koliko ti zadržiš sebe, pa jesi zapravo odgovorio, znaš, koliko ti zadržiš sebe i koliko imaš tu slobodu da kažeš. Da, ali moram ti sad ispričati jednu priču. Pozove me jedan klijent koji ima onako ekskluzivni salon nameštaja, italijanski brend i tako dalje, i on kaže, ja bih volio ti da predstaviš. Inače, ljudi koji mene prate jako dobro reaguju na sve što je vezano za uređenje doma, prosto dom, sve proizvode, dekoraciju, najrazličitije stvari. Svi klijenti koji sa mnom sarađuju iz te oblasti zaista dobijaju mnogo. Ja sam njih vodio kroz to uređenje mog novog doma i tako dalje, oni su to pratili i sad stvarno sjajno reaguju na to. I meni kad se nešto dopadne, okej, ja sam pristao na to. Ja sam došao tamo, vidio sam kako to sve lepo izgleda, ja sam onako prilagodio svoj nastup tome.
Ja mislim da sam stvarno to super upakovao lepo, pa onako na fin način da ljudi vide o čemu se tu radi i tako dalje. Objavim ja to i kaže meni nakon nekoliko dana taj vlasnik, jao Milane, kao super je, meni se super bilo, ali eto samo da ti prenesem sugestiju, kao neki ljudi koji su tebe prate, a znaju i nas, rekli su kao nekako nije nam dovoljno bio to vrcav, kao znaš ono njegovo, kao znaš. Ja sad razmišljam, ja mislim da sam dobro uradio, prosto imamo određeni brand koji zahteva određenu ozbiljnost. Mm-hmm. Znači, da sam ja došao tamo i pravio kolut napred na tom krevetu njihovom koji imaju, gdje bi to otišlo? To bi odvelo ljude od tog brenda na glupiranje. Tako da, ali vidiš, zanimljivo mi je bilo da to njima bilo jedno ultimativno iskustvo zbog kog su oni zapravo mene i angažovali, jer sam ja tako malo vrcaviji i umem da budem opušten i da ubacim malo humora u predstavljanje nečega. A to je baš nevjerovatno, u stvari, znaš šta ti se desilo? Da dobiješ, da klijent stavi ispred vrednosti svog brenda tvoje, ili ono što misli da su tvoje vrednosti. Ja sam čak više mislio o njima nego oni o sami sebi. Fantastično, da. E, a nekada slikaš i porodicu. Kako mm-hmm. oni reaguju? Kako je njima delovao taj tvoj posao? Znaš, to je sad, mi smo generacija koja je... kojoj se internet desio u toku života, da. Znaš, nemamo ga od uvek i samim tim naši roditelji su neko kome internet baš nije naročito blizak. Da. I sad, kako, ti si jednom pomenuo kako su, eto, oni bi vjerovatno više volili da si neki doktor ili inženjer ili tako nešto ozbiljno, kao da je ovo neozbiljno što radiš, ali iz njihove perspektive, kako je to u početku delovalo, jesu ti uopšte davali podršku ili samo tu brigu što nisi doktor inženjer? Da. Znaš kako, ja dolazim iz jedne divne porodice, stvarno mogu da kažem, i što sam stariji, negde shvatam vrijednost toga. Zaista, negde to je bila ceo život moja baza i za sve što se desi, ako se sve sruši, ja nekako njima mogu da se obratim. To je stvarno ogromna, čini mi se, vrijednost u životu. Međutim, moram priznati da na moje želje i neke planove i ciljeve od kad sam još bio u osnovnoj ili srednjoj školi, moji roditelji nisu baš reagovali uvek sjajno i sa podrškom, ne zato što su zli, već prosto nisu razumeli. Naprotiv. Da. Zato što su ti želeli ono što oni misle da je najbolje. Upravo tako, pretpostavljam da tako većina roditelja onako svoje neke projekcije ima i slično. I onda kad sam ja želeo da idem u Ameriku, jao gdje ćeš tamo, jao kad sam želeo da upišem drugu srednju školu, šta će ti to, kad sam želeo da posle nastavim još studije, sve to nešto bilo, nije da oni nisu želeli da se ja obrazujem, nego kao otkud to, šta će ti to. Tako da su im suludo izgledale neke moje ideje, ali hvala Bogu da sam imao nekako hrabrosti i da se i suprotstavim nekada i da istiram to svoje. Njima je bilo bitno da ja radim nešto što mi daje financijsku stabilnost, aj tako da kažemo. Znači, ne mora to ni biti sad kao doktor si ti, ali da imaš, znači, da si stabilan u životu. Ne znam, moja majka se uvek plaši siromaštva, znači, čak i sad, ja mislim. I mi smo stvarno prošli kroz Golgotu i tokom tih ratnih vremena, tako da je ona samo u fazonu, jao, da ti imaš svoj stan, pa je ona bila jako srećna kad sam ja kupio prvi stan, i tako te neke stvari. Tako da, kada su oni vidjeli da ja zarađujem od toga da to posao koji meni donosi dobiti financijsku stabilnost, onda su negde oni bili u fazonu, ok, nam je. Pa onda kad sam tako počeo se pojavljati u medijima, to njih ništa ne impresionira, znaš. Oni uopšte nisu oni roditelji kao u fazonu, jao, moje dete, pa pričaju s ima i tako dalje, nego kao, ja se čujem posle s mamom, na primjer, ja prvi put u RTS-ovom dnevniku budem, i ona kao, pa... Niste bio loš, ali kažem, ja sam posle oglušio se na to, onda ume nekad i da pohvali. U svakom slučaju, meni je drago što mi nisu oni previše uzdizali, iako mi nekad to falilo, sad iz ove perspektive mi je čak drago jer mislim da vrlo često roditelji i greše jer ušuškavaju dete i možda i previše ga hvale kad je nisu zaslužili, a onda se često desi da ta djeca postanu, da se ne izrazim nekako ružno, ali problematično, tako kažem, i da ne moju da se sastave kasnije. Tako da, sve ono što sam povukao iz vaspitanja sad jako cijenim i moji roditelji su sad, ja mogu reći, stvarno i ponosni na mene. To je baš divno. Da, posebno taj trenutak kad osvestiš da su zapravo sve radili iz najbolje namere, iako u tom trenutku kad se dešavalo, ludiš što ti nešto ne daju ili nešto teraju
i uopšte ne shvataš tu nameru. Ali moj tata je jako simpatičan, on je onako nenametljiv i tako dalje. I sad pomenula si, ja snimam ja njega stalno, ali semena na vrijeme i karakterističan nam je prezime. I onda on meni nekad zove ili me, kad se vidimo, on kaže, zamisli, ovaj me kaže prepoznao ili kao, pitao me, ja tebi sin Milan Mago. Meni je to simpatično. Da, to je baš strava, znaš, kada, to sam ja kao mama ono osvestila, kada prvi put ti neko kaže, a vi ste nečija mama, i to te onda potpuno stavi neki drugi kontekst, znaš, nisi sad prvenstveno ta osoba po tome što ti radiš, znaš, tako je sad i tvoj tata, sad je on Milanov tata, kao, nije samo ono što je on zapravo. Dobra je to dimenzija, raste nekako čovjek iz toga. E, ali htjela sam ti kažem, pomenuo si jednom trenutku jako veliki broj pratilaca i to što oni prate od tvojih sadržaja, i to tebi na neki način onda nameće i neku odgovornost, i neverovatno je kako to zapravo isključivo zavisi od odgovornosti pojedinca. Znaš, da ti bi mogao da budeš nekakva drugačija osoba koja hoće da plasira neke zle misli ili nešto ružno, i ti bi sigurno među svojim pratiocima imao plodno tle i za to. Ali ti ipak osjećaš jednu odgovornost da, mislim, takav si i čovjek, da ne misliš zlo o ljudima niti pričaš, ali nekada pričaš i o stvarima koje nisu tako vrcave i duhovite. Nekad pričaš o mentalnom zdravlju, pomenuo si da podržava žene preduzetnice. Nekad meni ljudi ne veruju, kao, evo, stavio te Milan Maglov na story, kao, pošto je to, jako, on je stavio jer ceni ono što ja radim, isto kao što je stavio nekih 10 drugih žena jer prosto ceni to što radimo, ali kako to izabereš? Jel to se desi da kao jednog dana shvatiš da je to problem ili rešiš da se fokusiraš neke druge važne stvari jer si svestan da imaš pratioce? Da. Nekad se desi spontano da ja šta god da mi je u glavi trenutno podijelim sa ljudima i na ozbiljniji način, i mislim da dobro reaguju i na to. Ja ponekad pomislim upravo ono što sam malo pre rekao, da li će shvatiti kad je to u pitanju, međutim vide oni tu drugu dimenziju, zato mnogo više prepoznajem. A s druge strane, moram ti priznati, nekada i strateški razmišljam, ok, Milane, imaš platformu, pratite ogroman broj ljudi, konstantno deliš najrazličitije informacije, šta bi to još moglo da bude, čime ćeš ti malo dugoročnije da se baviš? Jedna od tema, upravo kao što si pomenula, jeste ta podrška ženama, ali ne samo kad su preduzetnice u pitanju, nego ne znam zašto, Milice, ali kako bih rekao, odnosno i znam, ja sam od žena mnogo dobio u životu. Kad su u pitanju saradnje, kad je u pitanju ta ljubav velika i tako dalje. I onda moram da ti kažem da ja kada sam razmišljao o tome, ja sam samo pomislio, ja želim stvarno kontinualno da radim na tome kad god mogu da pružim neku podršku ženama. Da li je to u pitanju rodna ravnopravnost, da li je to u pitanju da treba da budu plaćene kao muškarci. Ja mislim da žene mogu mnogo da pomognu ženama, ali također nekako, zar nije sjajno i kad muškarci žele da uzdignu još više žene? I godinama sam upoznavao sjajne žene na najrazličitijim situacijama. Imam prijateljice koje su sjajne, sarađivao sam sa sjajnim ženama i nekako kao da sam zaključio da je jedna od mojih životnih misija da pokušam da uzdignem žene što više je moguće to. U našem društvu znaš i sama da je to malo tematika koja nije baš svima super. Muškarci načelno podržavaju žene, s druge strane, onako kad treba da se založe za njih ili da kažu na poslu, ne, ja želim da moja koleginica koja radi isto kao ja ima istu platu kao ja, to se vrlo rijetko desi. Mm-hmm. E, u tom smislu ja stvarno negdje sam odlučio da to bude jedna od tematika. Naravno, kad pričamo o tom online bullyingu i tako dalje, to je također jedna tematika o kojoj volim da pričam. Mislim, sad nam je svima ono što nam je negdje važno, a to je to negdje zagađenje, ekologija i vazduh koji dišemo, i negdje sam stvarno odlučio da u narednom periodu se pozabavim više o tom temom. Može sad neko reći, vidi, njega strateški sad bira teme, ali ja mislim da to jeste važno da se malo porazmisli, da onako imamo određene teme, ne može se svime baviti konstantno. Jasno, da, onda se izgubi fokus i ne mogu ti sve teme ni biti jednako važne, da, iskreno. Ako bih zaista voleo, ako bih razmišljao po čemu bi ljudi mogli da me pamte za, ne znam, 10 godina, ja bih stvarno volio da to bude tema da sam negdje pomagao ženama na različitim nivoima.
Da, zanimljiva je ta tema. Misliš da, da ti je iz porodice, da li su to neke vrednosti koje su ti se podsvesno usadile gledajući odnos svojih roditelja ili si nekog sam uspeo da osvestiš gledajući kolektive u kojima si radio i koleginice i svoje okruženje? Oko mene su vrlo često bile snažne žene. Moja majka je jedna jaka, snažna žena koja je vodila onako porodicu uvek. Naravno, otac je tu također značajna figura, ali nekako tokom odrastanja bio sam više pod uticajem majke, možda se može reći. Iako sam umeo da se izvučem iz toga kad ona pretera sa tim svojim viđenjem mog života. Ali hoću da kažem i kasnije tokom moje karijere, nekako sam imao i direktorke koje su bile žene u tim marketičkim agencijama i na različite načine sam posmatrao žene i shvatao koliko je njihova jačina, a zapravo koliko možda i nisu dovoljno cenjene u društvu koliko bi trebale, na primjer. Zato što su možda imale drugačiji odnos prema tebi. Ako si imao ženu koja ti je direktorka, na primjer, i muškarca koji ti je direktor, da li tu postoji razlika prema zaposlenima? Mislim, ja imam svoje mišljenje kao žena, ali bih voljela ti kao muškarac koji si stvarno radio u različitim kolektivima da možda da izvučeš neki zaključak. Pa moje iskustvo je da su vrlo često u tim kolektivima žene bile sposobnije, jednostavno. Kako da ti kažem, znači, stvarno upoznao sam mnoge one žene zmajce, ne znam kako da kažem. Znači, sposobne su i organizovane su, imaju više empatije. U tom smislu, nekako kao da su muškarci onda precenjeni. Ima sjajnih muškaraca, naravno mi se glupo sada reći, kao da, sad, da me neko ne shvati pogrešno. Sarađivao sam sa sjajnim muškarcima, ali ja bih zaista volio da mnogo više žena bude i koje odlučuju o budućnosti naše zemlje. Mislim, imamo premijerku ženu. Ja, nažalost, nekako nisam zadovoljan toliko time koliko ona utiče na prava žena, na primjer. Volio bih da se to malo popravi. Da, da, da. Više kao neka figura koja možda nekog inspiriše nego što se stvarno u praksi to dešava. A reci mi, ti si i svojoj sestri pomogao da krene tim influencerskim putem, tako da imaš uvid u te njene društvene mreže i sve što radi. Kada pomenuo si neki hejt na internetu i te neke negativne komentare, ali tu osjećaš neku razliku između svojih profila i njenih profila? Ne osjećam razliku. Znaš u čemu osjećam razliku? Tačno kako ti raste profil, tako se u jednom trenutku kao pojaviti hejteri. Znači ja, na primjer, dok nisam nikom bo oči, da tako kažem, dok sam imao i 50-60 hiljada pratilaca, nisam se bavio tim influencerskim poslom, ok, određeni broj ljudi jeste gledao moj story, ja sam bio u fazonu, konstantno sam govorio, mene niko ne hejtuje, baš divni ljudi. Što Instagram je jedno lepo. Da, kako je lepo i tako dalje. Onda što sam više rastao, da tako kažem, na tim društvenim mrežama, negde je valjda neminovno da ima onih ljudi koji te i ne vole. I ja, znaš kako, čudno to nekad bude ljudima kad kažem, ali ja pokušam da ih shvatim. Zato što nije da ni ja se nisam susreo nekad u životu s tim da pomislim, ma šta, otkud sad ovaj, kao sad, otkud on radi tu kampanju i tako dalje. Iako sam to u sebi naučio da stišam i da se orijentišam na neke druge stvari kako da ja postignem nešto, a ne da se bavim tim nekim drugim ili tom ljubomorom koju si u jednom trenutku ti pomenula. Ma da ja ne volim da govorim, ono, znaš, ja svi su ljubomori na mene. Ja ne mislim da sam ja centar sveta. Ja mislim da je to jako važno osvestiti kod mnogih ljudi. Ljudi misle da su oni najvažniji, da se sve okreće oko njih, da se svi bave njima na društvenim mrežama. Ja uopšte ne mislim da je tako. Ali hoću da kažem, u jednom trenutku zaista, onako meni neko javio i tako dalje, jao, kao pljuju te, ne znam, na Twitteru i tako nešto. I onda ja kao na prvu loptu sam, iako sam ostvarena ličnost negde, smatram za sebi da sam dovoljno snažan, ja kad sam video neke komentare, ja se kao smorio. Ne znam da li ti možeš to da zamisliš, ali ja sam pomislio, jo, strašno, šta meni ovo treba, jako što bavim se određenim stvarima ozbiljnim, mogu sam da živim i lijepo i bez toga da se ja nešto plasiram javno. Pa onda pomisliš zašto to misli. Ti pa, na primjer, sad oni, na primjer, nemam problem i da to kažem. Na primjer, ja odem negde tamo
i čitam te komentare. Znači, samo da kažemo, kod mene na profilu toga uopšte nema. Znači, svi ove moje pratice, nikad ja neću vidjeti nešto u komentarima tako nešto negativno. Znači, tu je gomila neke pozitivne energije. Međutim, na tim nekim drugim društvenim mrežama, tipa, na primjer, oni pišu sljedeće. Jao, koliko je ljigav ovaj Maglov. Groza mi je, bukvalno mi se povraća od njega. Naprimjer, takva vrsta komentara. Ja sad pomislim, jo bože, što li sam što ja čovjeku povraća od mene što ili ženi? Što li sam je toliko ljigav? Da, šta ja toliko radim da to bude ljigavo? Kao, ili kao tako, kao kako mi je odvratan. Nisam baš video te neke kao tipa ubio bi ga, ali ima tako, ono, treba ga ubiti, ostreliti ili šta god. Za razne ljude. To je meni šok bio, zato što valjda svi mi nekako mislimo kao dobro o sebi. Što ja kao baš dobro, ja sam jedna dobrica, što bi mene neko na taj način opisivao. Ali i dalje nemam baš kao obrazloženje za to, ali sam se nekako malo suočio sa tim. I kad pominješ sad moju sestru i mene, ja nisam video da se tu mnogo razlikuje. Što više rasteš, što više negde upadaš ljudima u oči, to je veća vjerojatnoća da će te određeni ljudi i negativno komentarisati. Nažalost, tako je. To se nije samo meni desilo, to se dešava svima na toj javnoj sceni. Da, svima i na svaku temu, da. Znaš šta ja ne uspevam da razumem? Ja mogu da razumem da si ti, na primjer, posebno to viđem kod drugarica koje su s malim bebama i zbog toga jako retko izlaze i njima su društvene mreže praktično neki prozor u svet, nešto gde one mogu s nekim da razgovaraju. I onda recimo mogu da se posvađaju s nekim na društvenim mrežama jer vrlo vatreno zastupaju svoje stanovište da se mora dojiti, na primjer, ili da se ne mora dojiti. Šta god da je, u stanju su se raspravljaju ono po 5-6 nekih odgovora jedno drugom. Takve stvari mogu da razumijem, jer to ti je možda nešto što je važno, pa si spremna čak i sa nepoznatim ljudima na internetu da se nešto raspravljaš. Ali da iz čista mira napišeš jao što je odvratan, odakle nekome ideja da je tvoje mišljenje bilo ko da si uopšte relevantno dok pljuješ nekoga? To ne uspijem da razumijem i to me zapravo užasava sa internetom. I onda pomišljam, verovatno, znaš, ti kad uđeš u, ne znam, Maxi, na primjer, ili u autobus, ili u bilo koju grupu ljudi, jel onda oni to isto pomisle, kao ja vidi ovu, kakva je, na šta liči, kako izgleda. A samo što eto na Facebooku su zaštićeni tim ekranom, da li je ovaj ili ovaj ekran, pa onda su slobodni kao da iznesu to svoje negativno mišljenje. Znaš kako, Milice, ja sam svjestan da ljudima se svašta nešto mota po glavi. I meni se mota. Vidim nekoga i meni se ne dopada, na primjer. Ali ja bih samo volio da osvestim kod ljudi da... Mislim, to je potpuno redu, neko vam se ne dopada, pa ćete pomisliti, vidi na što liči ili šta je obukao, ali ja zaista nemam tu potrebu da to javno kažem ili da kažem toj osobi. Znam, sad ja dođem ovdje i tebi kažem, prosto, to se ne dešava da tebi neko kaže, jao što si ljigava, pogledaj koliko si ljigava, na što ličiš. Znaš, a odvaže se da tako nešto kažu uživo. Sad zamisli ja sad... Odnosno na internetu. Izvin, upravo to na internetu. Hvala. Znači, zamisli sad ja onako prolazim ulicom, neko prođe i ja njemu kažem, jao, koliko si ljigav. Da. Stvarno bi to bilo neprijatno onako. I ne bi toliko imali hrabrosti ljudi. S druge strane, misli da je to okej da kažu na društvenim mrežama. Ja nekako pokušavam da utječem na to da i ovom pričom negdje oni shvate da to ipak povredi ljude. Tako kad, naravno, posle nekog vremena malo i oglušiš. Ali nije sve jedno to nekako. Može stvarno nekome da upropasti dan. A što bi nekom upropastili dan? Mada, kad govorimo o ovoj temi uopšte javnih ličnosti na društvenim mrežama influencera, moram ti reći, imam osjećaj da što više ljudi me prati, konstantno moram malo da imam i tu neku cenzuru, da cenzurišem samog sebe. Znači, ne mogu baš o svemu da pričam što, čemu bih želeo, jer upravo to nosi određene komentare. Ne mogu baš tek tako da izrazim svoj stav o bilo čemu, jer odmah znam na moj neki koji, stav koji je malo radikalniji, da idu silne poruke i raspravljanje o tome onih koji se ne slažu. S druge strane, ako ćete vi biti na sve teme konstantno politički korektni, onda postajete neka krpa bleda, tako ništa. Da, onda nemaš svoj stav. Da, i onda tu je konstantno negde vaganje, da tako kažem. I ono što sad dolazi također i kod nas u velikoj meri,
A to je ta cancel kultura iz Amerike, gde se vrlo brzo ljudi okome na vas ukoliko kažete nešto što se ne slaže, čime se oni ne slažu ili što je malo nešto radikalnije. To doživljavaju brendovi, ali i ličnosti. Tako da, također, kad je ta hajka u pitanju, ovako, problematika. Zašto influenceri nešto ne govore o toj temi? Kad kažeš nešto, što ti što govoriš, što nisi otišao na protest? Odeš na protest, baš je to jedna koleginica pričala, a ja potpuno se slažem, odeš na protest, evo otišao na protest samo da se snimi. Odeš na protest, ne snimiš se. Što je odlazio, ko da nini bio? Tako da, onda, znaš, nekada i tako izlače iz tebe, zašto se ne baviš time, zašto sad ti ne kažeš to nešto? Ne želim, evo to trenutno da pričam o tome, na primjer. Ili kao, nemam mišljenje o tome. Jel imam pravo na to da nemam mišljenje o tome? Ili nisam dovoljno edukovan da pričam sad ja o svemu? Da, to se baš najređe zapravo dešava. To je, kažu ljudi, u japanskoj kulturi vrlo često odgovor da kad te neko pita, na primjer, šta misliš o kako igrala reprezentacija, ti kažeš, ja ne poznajem dovoljno fudbal i nećemo da pričamo o tome. A kod nas ljudi imaju mišljenje o svemu. Ne samo mišljenje, nego su i stručnjaci. Oni ma izvlače nešto. Ja stvarno nemam problem sa tim da kažem, ja stvarno nisam dovoljno upoznati, nekako ne osjećam se stručnim. Nedavno su me zvali isto na neku tematiku da govorim na pravnom fakultetu, na neku tematiku vezanu za položaj žena u društvu. Evo baš, to je sad naša tematika. Ali ja sam njima rekao, znate kako, ja mogu da kažem neke svoje stave, ali ja nisam stručna osoba da pričam baš šire o položaju žena u društvu. I onda smo našli neku drugu temu u kojoj bi ja razgovarao. Da, zanimljivo. Znaš, htjela bih u stvari, pošto sam sigurna da ovaj podcast neće ni doći do ljudi koji govore jao kako je neko ljigav, nego ipak imaju malo više svesti o generalnom životu pa i o društvenim mrežama. Da se vratim na onu tvoju primetbu o slanju mailova sa čudnih adresa, da ukažemo na to da sve što radi neko na internetu ne radi samo sam sa sobom, niti to vidi samo ta osoba koja je napisana. To vide svi kontakti na internetu. To može da utiče ozbiljno na izgradnju nečijeg ličnog brenda. Iako ljudi možda nisu svesni da kao, eto, ja sam tamo neka osoba zaposlena u nekoj firmi, koji sam, pa ja sad brand, nisam ja Milan Maglov, na primjer, da prosto sve što rade na internetu ostaje na internetu i vidljivo je svima i ima veze s tim kako će drugi ljudi da ih doživljavaju. Pa ja mislim da ljudi nisu ni svesni koliko zapravo je to važno i posebno ukoliko planiraju da se bave nekom ozbiljnijom profesijom, da tako kažem, da će vrlo često neki HR menadžer ili neko iz te kompanije pretražiti njihovo ime na internetu, znači vidjeti šta su oni to radili. Znaš, meni se dešavalo vrlo često da sam i regrutovao ljude i sređivao sam sa najrazličitim tipovima ljudi, birao asistente, birao promoterke u jednom trenutku hostese po celoj Srbiji meni je bilo fascinantno, na primjer, kakve fotografije ljudi šalju kada šalju, na primjer, CV. Ja i dalje mislim da ne znam, ljudi nemaju svest ili da nema dovoljno edukacije o tome kako šalješ CV. Znači, sjećam se jednom, jedna devojka je poslala CV da bude asistent na ozbiljnoj poziciji, legla je u kupaćem, ovako kao na parket, ovako, ispred nekog kredenca, da tako kažem, i poslala mi tu fotografiju kao, eto, to je njeno predstavljanje. Mislim, u pravu si, apsolutno sve što se radi na internetu negde ostaje. S druge strane, naravno da ne treba ni to da bude sad bojazan, onda neko u fazonu, jao, ništa ne smijem da stavljam, bolje ja da čutim i tako dalje. Ne, ja stvarno mislim, ako imaš šta da kažeš, reci na ovim društvenim mrežama. Stvarno, to je sada platforma koja ti omogućava da ti kažeš neki svoj stav. Godinama su ljudi tako bili, nikad nisu živo u nekom malom mestu, niko ne može da ni sazna kakav je njihov briljantni um. Sada, na primjer, stvarno društvene mreže to omogućavaju. Ja sam za to da se odvažite, naravno, da razmišljate o tom šta je vaš cilj i na koji način želite da se predstavite, ali stvarno sada imamo i na neki način slobodu i da dođemo do nekih drugih ljudi, da možda, to sam sad pomenuo, živiš u nekom malom mestu, osjećaš se nekako klaustrofobično i onda ne poznaješ tu, nema drugih ljudi kao što si ti i onda preko društvenih mreža se otvoriš malo
i dođeš do nekih ljudi koji zapravo su tvoj match, tvoj soulmate ili saradnik ili kako god. Znači, stvarno, kad pričamo o tim društvenim mrežama, u ovakvim situacijama vrlo često umemo da kažemo neke negativne strane. Ima ih, naravno, ja nisam slep na to. Ali ja sam stvarno okrenuti ka tim pozitivnim stranama društvenih mreža koje ima mnogo. Da, zaista ima. Poznam ja momka iz nekog jako malog sela u Srbiji koji u tom svom okruženju nije uopšte našao razumevanje za njegovo interesovanje za modu, recimo, da. I za dizajn. A onda je, zahvaljujući tome što ima internet, saznavao, pratio sve te modne časopise, portale i brendove, i on sada piše za velike te internacionalne modne magazine, upravo zahvaljujući tome što mu je internet bio prozor u svet iz tog malog sela. Njega uvijek navodim kao primjer baš za to što sad kažeš. A kaži mi, pomenula si osnaživanje žena, ili ima neki stereotip koji tebi lično smeta, koji bih hteo da preispitamo, da ukažemo na nešto što vidiš kao problem društva? I obično problemi društva nisu samo naši lokalni, obično su globalni. Što misliš da je važno i o čemu treba da se priča više? Znaš kako, sad ću se vratiti samo na jednu temu kada pričamo o stereotipima. Ljudi vole da određenu osobu stave u boks. Uh-huh. Ja bih volio sad malo da popričamo o tome. Žao mi je ljudi koji su multitalentovani, jer vrlo često nekako ili ih neozbiljno shvataju ili kao ostanu neostvareni na različitim poljima, a imaju toliko toga da ponude. Znači, nije to samo kod nas, to je u svetu. Jednostavno, baviš se time, što ti sad hoćeš i to da radiš još, kao, ne možeš ti to. Ili kao, ma ti si smiješan, ti, ispričaj vic. U tom smislu, konstantno mi se čini da jeste problematika, da tako kažem, da ne dozvoljavamo nekim ljudima da procvetaju na pravi način i da budu i više nekih stvari. Kada su žene u pitanju, tu uvijek ima toga da možda se ti susreći s tim, a možda ne, baš me zanima, ali vrlo često, znaš, kao, joj, ona nije dobra majka ako, ne znam, non stop priča o karijeri ili tako nešto, znaš, ono kao, ma ko zna gdje su joj deca, da li je dadilje brinu o deci. Nekako, glupo reći sad, nije mi žao, ali možda je pogrešna reč, žao mi je što žene nekada i ne mogu da iskažu sve talente koje imaju i što ih ponekad i osuđuju kada rade na više polja. Kao šta ova sada, kao hoće još i ovo da radi. Da, ne, meni to ne govore u lice, kao što si primetio da ljudi obično u lice slabo govore, ali ko zna šta pišu po Twitteru, nisam tamo, imam nalog, ali sam baš retko tamo, a ne označe me kada me pominju, tako da ko zna šta pričaju zaista. Ja se zaista divim ljudima, ne samo ženama, ali posebno ženama, koje najrazličitije stvari rade. Ja sam upozorio, kako uspe, svaka joj čast. Znači, ja to gledam s te pozitivne strane. Mislim da neki čak gledaju kao, ma, ova skrenula, kao šta će joj sad još i to. Da. Nekako pokušam, ja ponekad pomislim, bože, otkud snage toj osobi da još nešto radi, ali s druge strane osjećam ogromno poštovanje prema tome što neki ljudi su toliko dobro organizovani da mogu da postignu najrazličitije stvari. Ja bih jako volio da te osobe još više pričaju o tome kako sve to postižu. Da. Jer nekad ja uhvatim sebe da radim mnogo stvari i meni moji prijatelji kažu, jao, ti svašta nešto uspevaš, ali ja nekad kao, treba mi vazduha i tako dalje, pa me zanima da kako je tim ljudima koji uspevaju. Mislim, ti si dobar primjer da pričaš o tome šta sve radiš. Nekad jeste zabluda da tim ljudima sve lako isto. Nije nam lako kad radimo više stvari, ali ja se jako divim kad neko uspeva na različitim nivoima. Mene užasno često pitaju kako sve postižeš i mene, mislim da zabrinjava me to pitanje, ne mogu da kažem, nervira me, jer je jako opasno da pomisliš da je neko sve postiže.
pošto ja ne postižem sve. Prvo, ne postižem sve ovako, en general. Drugo, ne postižem ni sve što hoću da postignem. Nego ja prosto sam ambiciozna i sebi zacrtam mnogo više ciljeva nego verovatno većina ljudi, pa onda nekome ko obavi tri nečega u toku dana, a ja obavim 10, izgleda kao da sve postižem. Da. A ja sam u stvari htjela 30 nečega da uradim. Da. Ali moram ti reći jednu stvar. Konstantno mi se dešava u životu da, na primjer, kada pogledam na neki period prošlosti, pomislim kako sam to sve uspevao. Kao, a sad opet kao i radim još neke stvari, ali, na primjer, kada sam radio u agenciji, imao sam dan od 10 radnih sati, šta sam sve mogao da uradim tokom dana, i ja izađem iz agencije i počnem da radim sa nekoliko klijenata, laganica mi je, ja osjetim posle, na primjer, 2 mjeseca koliko ja manje stvari mogu tokom dana da uradim. Mm-hmm. To je određena vrsta treninga također. Mi smo kao u nekom treningu da više stvari radim. I zanimljivo mi je još jedna stvar, na primjer, kažem jednoj moje drugarici, e pa šta radiš ove nedjelje, kad ćemo se vidim, ono, kaže ona, joj, ne mogu ove nedjelje, mislim, vadim ličnu. Ja kažem, kako misliš, pa dobro, kad vadiš ličnu? Pa kao, tamo ću srijeda, četvrtak. Odakle vadiš iz bunara, kad to tako traje? Da, kao, ona je tako odredila sebi, ove nedjelje će izvaditi ličnu kartu. Aha. Ja sam vozi, jo bože. Tako da, u tom smislu mislim da određeni ljudi zapravo zaista malo stvari rade tokom dana ili nedelje. Ne znam. Mislim sad da ne osjeća neko prozvanim, ali jednostavno meni bilo, ja sam bio u fazonu, pa dobro, koji dan? Koliko sati se ide, gdje to uopšte ne odeš? Sadiš 2 sata, šta ostalo vrijeme radiš, pobogu. Ali mislim da ljudi tako sebi stave manje ambiciozne planove, da tako kažem. Tako je, ali pazi, jedan je Milan Maglov ili jedna je Milica Ličina. Nije svako, kažu Amerikanci, I have too much on my plate, kao previše stvari na tanjiru. Nečije tanjirovo liki, nečije je onaj pladanj za ćevape iz restorana, razumeš? Tako da nemamo svi jednaki potencijal za multitasking. Nekoga prosto više iscrpljuju stvari koje obavlja tokom dana i trebamo da sedi sam sa sobom i da se napuni valjda posle neke interakcije. Moguće, ja sam naučio tokom vremena da istolerišem i one ljude koji po mojim standardima ne postižu dovoljno. Zato što imao sam problem sa tim. Jer imaš visoke standarde. Da, prema sebi prvenstveno. Jasne. I onda moram ti priznati, imao sam projekcije i za neke meni drage ljude, i za... Kad upoznam osobu, to često svi me oko toga malo se šale na moj račun, ja kad upoznam nekoga i onako kao... Cool mi je ta osoba, na primjer, vidim da ima potencijala, ja imam neodoljivu potrebu da od te osobe napravim projekat. Znači da ja sada, znači njoj... To ti je od mame. Moguće. Da ja sada, znači njoj ili njemu kažem, e, mogu bi to, da povežem sa ovim ljudima i tako dalje. I onda vrlo često mi se dešavalo da shvatim da ti ljudi ne mogu da isporuče to što ja sve imam u glavi, iako ja smatram da on ima potencijala, ali jednostavno nešto ne ide, nešto ne može. I onda sam naučio da se ne razočaram previše u te ljude kad ne postignu ono što sam ja zamislio. Jao, Milane, hvala ti što si to pomenuo. Ja isto to, bukvalno isto to radim i u poslu i privatno. I zbog toga mi je recimo bilo teško da delegiram. Mm-hmm. Da ja shvatim da ja sam stalno tražila drugu Milicu, što je pogrešno iz dva razloga. Prvo, teško ju je naći, a drugo, ta će hteti da radi isto što i ja hoću da radim, a neće voleti isto što i ja ne volim da radim. Meni zapravo treba potpuno drugačija osoba koja će da voli ovo što ja ne volim da radim. Mm-hmm. To si odlično shvatila i meni je drago da sam ja to shvatio također na vreme. I meni je bilo jako teško da delegiram. Znači, ne uče nas to kada raste biznis, kako da se suočiš sa svim tim. Ja sam ona osoba, iz ovog što si ti rekla, možda smo slični u tom smislu, ja sam u jednom trenutku, sve što mi daju zadatke, ja ću da uradim. Ja dobijam asistenta i ona sad ne radi kako ja hoću. Ja uradim sve to, ona ništa ni ne radi. Onda sam ja shvatio, na primjer, kad sam radio u agenciji, da ja moram da biram. Oni kad mi dodali asistenta, ne, to ne funkcioniš. Znači, ja moram da izaberem asistenta i onda sam upravo shvatio to što si rekla, da moram da biram neko ko je različit od mene u smislu. Ja, na primjer, na mom laptopu, kad nam ono traže kao grupiši određene fajlove, pa u agencijama kad smo radili onda sve na tom nekom serveru, pa da bi mogli drugi kolege da na... Ja to je sve kod mene haotično, ja znam šta je gde.
a ona je bila zadužena da to posloži, na primjer. Mm-hmm. Pa onda fakture i tako te neke stvari, da plati račune i te neke stvari, znači ona je bila zadužena za te stvari. Tako da važno je u životu shvatiti zapravo ko može da te upotpuni još dodatno, u tom smislu da ti pomogne. Negdje da osvestiš upravo to šta su tvoje prednosti, šta su mane na neki način. Ali kažem, opet se vraćam na to, meni jeste bilo važno da od nekih ljudi shvatim da ne treba da imam prevelika očekivanja, odnosno da ih ne omalovažim u svojoj glavi zbog toga što nisu uspjeli da urade sve ono što bih ja, na primjer. Jasno. Jer sam shvatio da, mislim, glupo je sad reći, ali ne imaju kapacitet za to možda što ja mogu, a možda imaju kapacitet za neke druge stvari. Sigurno. Apsolutno. Da, znači, formulisali smo dva neka kursa koja ćemo da napravimo. Jedan je pisanje CV-a, a drugi je delegiranje. Da. I sad bez šale, to jesu stvarno stvari koje su ljudima stvarno potrebne. Jeste, i ja ono što sam, moram te priznati, u jednom trenutku prezupčio, kada su mi trebali članovi u timu, a sada u toj oblasti u kojem se ja bavim, kada je pitanju marketing, društvene mreže i tako dalje, nema mnogo ljudi koji baš dobro znaju da rade taj posao, nema klasičnog obrazovanja i tako dalje, ljudi negde izađu s fakulteta, sa smjera marketinga, pojma nemaju zapravo kako to da prilagode društvenim mrežama. Ja sam shvatio da mi je potpuno okej da ja određenu osobu mentorišem, naučim i da uopšte ne brinem da li će ona da ode, znači, dalje, jer konstantno, čini mi se, ljudi imaju tu brigu, ja ću njemu da dam znanje i onda će on otići. Ja ne mogu više da razmišljam o tome, niti sam se ikada previše bavio time, znači bio sam u fazonu. Ja smatram da imaš određene neke potencijale, ok, sve ću te naučiti, samo da radiš bar neko vrijeme za mene, a onda leti ptico, pa ja ću naći nekog drugog kog ću opet da naučim, i nisam se brinuo oko toga, kao ja ću nekom da dam, on će da pobegne. Stvarno sam ohrabrivo ljude čak da nađu i šire svoje biznise, i sada imam i dalje prijatelje, ljude koji su prvo radili za mene, a kasnije napravili svoj biznis i postali smo prijatelji. Mogu da te stave na CV. To verovatno i rade, da. Ali postoje ljudi koji nisu za sopstveni biznis, i to je isto važno da kažemo. Znači, kad imaš sopstveni biznis, to je baš velika odgovornost. I to ne samo prema samom sebi i svojoj plati i egzistenciji, nego i prema svim tim ljudima koje okupiš u tim. Jeste, i važna je jedna stvar o kojoj bih baš volio da porazgovaramo, Milice, i ti si u toj oblasti negde. I mi podupiremo preduzetnice, da žene budu preduzetnice, ali potpuno okej ako neko ne želi da bude preduzetnica. Divno što si to rekao, zato što mi se čini da je to osnaživanje preduzetnica kao neka nova kvazi crkva, i kao trending je to, kao da treba sad... Kao da svi moraju da budu preduzetnici. Da, i svi trče sad, nešto, mnogo ljudi trči maraton, svi kao trče, pa sad, ja recimo, ja uopšte nisam osoba koja je za trčanje. Postoje žene koje nisu za preduzetnice i ljudi koji nisu za preduzetništvo uopšte. I potpuno je to okej, i da im ne stavljamo pritisak, kao vidi, svi su preduzetnici, sad što ti nisi. Znači, to bih volio da negdje shvate, ok, mislim, ja stvarno volim kada vidim da neko ima potencijal, ideju, i kad želi da radi, da im kažem, pa daj, pravi svoj posao. Ali potpuno ok da radite za nekog, da kreirate svoju porodicu, da manje radite, mislim, ne moraju svi da budu preambiciozni. Tako to sam ja naučio, ali prije sam bio u fazonu, šta je s ovom osobom, znači što sedi stalno. Sad sam mnogo tolerantniji prema tim ljudima, moram priznati. Da, i hoću još jednu stvar da pomenemo, a to je, primetila sam baš na ovom vizinom događaju, da je nekoliko ljudi pomenulo kao, eto sad, to su neke žene iz preduzetništva, pa hajde da one pošalju poruku nekim ženama koje će tek da sad se osnaže da uđu u preduzetništvo. Uglavnom je poruka: i nikad ne odustajte. I šta god da radite, promenite ciljeve, promenite strategiju, ali nemojte nikad da odustajete. I to sam nekoliko puta čula, da sam pomislila, Bože, kako je to užasan savjet. Jako važna tema. Evo, ja stvarno, mislim, sigurno sam onda čim si počela tu temu na taj način da delimo razmišljanje. Ja sam baš u fazonu, odustanite ako ne ide. Znači, potpuno je u redu kreirati određene ciljeve. Ok, ti u glavi imaš neku percepciju svega toga. I meni je samo važno da počnem poruku: nemoj godinama držiš to u glavi, kreni u akciju. Jer možda će, kad kreneš u akciju, nakon nekog vremena da shvatiš da to nije za tebe. I potpuno je okej. Absolutno. Da odustaneš i zaprijentišaš. Bolje nego da si gubio još više godina misleći da je to za tebe. Znači, također, šta je još jedna stvar? Neko kreira proizvod. U njegovoj glavi to je sjajan proizvod. Dođe na tržište,
taj proizvod ne žele ljudi. I šta sad, ne odustaj. Pa odustani, vidiš da niko ne želi taj proizvod, nađi nešto drugo, pobogu. Tako da, ja nisam za to da kažem nikad ne odustaj, ali jesam za to da kažem ne odustaj ako se nisi dovoljno potrudio, znaš, u tom smislu ništa nisi ni prešao na treći korak, a već si odustao. Nekada dovoljno ljudi ne ispipaju sve što je moguće, a odustanu. U tom smislu mislim da to nije dobro. Ali ako te to ne ispunja, ako zaista nisi negde srećan više u tome, ako te to jako stresira, mislim, prolazimo mi kroz sve to i naravno neće na prvi stres odustati. Ali zaista negde mislim da je, ako danima si nesrećan sa tim, potpuno je okej da odustaneš. Hvala ti što si ovo rekao i generalno hvala ti na ovom razgovoru koji je stvarno inspirativan i nadam se da sam uspjela da predstavim zašto si netipičan muškarac i da vidimo kroz ovaj razgovor Milana koji nije onaj zabavni sa društvenih mreža, a nije ni onaj korporativni što ide na sastanke, nego je i to, ali i nešto još mnogo više i neki tako vrlo, vrlo zanimljiv čovjek sa vrlo korisnim savjetima i vrlo zanimljivim stavovima. Hvala ti puno, Milice, i na pozivu na svim ovim temama. Mislim da smo se zahuktali pred da. Kraj. U svakom slučaju, zaista nadam se da je bilo korisno i gledaocima ovom podcastu. I za kraj imam poklončić za tebe, a to su naravno anđeli. Nadam se da ćeš uživati. Obožavanje, znači sigurno hoće. Hvala ti puno.